I pozdravljamo ljudi, ja nas opet na Bruno Make kanale, kao što je današnji epizod, nalazimo se na Bedline i danas ćemo jeti RMPP, dakle, kao što vidite, došla je nova sezona, ne znam se snima točno, mislim da sam streamao, uglavnom, novi ranked i to, ja sam malo prije ustao, skusam si kao rekao, ajde idem snimit klip, pošto treba mi ovaj klipova još za rank, tako da ono, ako izgubim, nema veze, ja ću poslije to vratit, tako da ono, tek sam ustao i nisam ništa tryhard, ovaj lik će tryhardat vjerojatno, ali dobro, nema veze, ja sam tek ustao, tako da ono. Uglavnom, da, kao što sam rekao, treba mi još klipova da bi dobio rank, samo ne znam da li će mi se još isplatiti taj rank, pošto ono, ja sam trenutno Lion na Bad Lionu, a ne znam kakve su pravila za YouTube sa spektanjem UHC i to, tako da ono, mislim da YouTuberi ne mogu ni spektat kako se zove cijeli UHC, tako, aj nemoj spremati, idemo se fightat. Mislim da YouTuberi ne mogu ni spektat koliko mogu spektat ovi Lion i tako da ono, ne znam što ovaj lik pokušao, ali ja ću ga ubiti. Sam ja njega udar rodom cijelo vrijeme. Gledam kako ga ne mogu ubiti, okej, okay, jesam, izgleda da sam ga udarao rodom, tako da ono, nisam iskužio. Uglavnom, neće klip biti dugačak, proću samo doći do 1600, na primjer, sad u 2-3 partije, samo da izbacim onak na Bad Lionu, kako se zove, za Bad Lion klip, tako da ono, treba mi jednostavno klip, nisam ništa izbacivo, treba mi imat 5 klipova za YouTube, tako da ono. Ja imam, ne znam, 1, 2 ili ne znam koliko ih imam, tako da ono, nadam se da ovi likovi si tu boosto, oni koji su neće tryharda toliko jer ne znam se pomjeri koliko ja vidim, ne. On je stao u lavu svoj, koji kraj. What? On je uzao moju vodu. Ok, nema veze. Ubio me, GG. Ja ću izbacit ovo sve, jebe mi se, tako da ono, uopće mi nije bitno jel me ubio ko je ili me nije ubio, uglavnom zabagalo je sve i vidite, voda, lava, šta je bilo, nisam iskonto, nema veze, nije uopće bitno, tako da ono, još ću odigrat ovu, zato što moram imati klip izbačen, ne želim da mi bude previše ovih gigabajta, mislim ne da čekat na renderu, da mogu gledat neki klip ili tak slično nešto, ne znam šta još mogu radit dok ovaj, dok se to sve renderuje, tako da ono, GG ljudi i ostavite like inače ako želite da baš ono osnimim jedno par minuta, kako se zove, tako nekog klipa na Bad Lion arene i to sve, a ostavite naravno like i komentar, a mi se čujemo ponovo poslije, pozdrav.